Ćao devojke, danas će moja drugarica koja ne voli baš nešto preterano da se slika, a sa kanala Moj manikir na YouTube-u, proverite ga obavezno, pokazati vam kako da napravite ovu jedinstvenu francusku pletenicu u repu. Ostanite s nas. Vezali ste kosu u rep i očešljajte dobro rep da nema nekih čvorova. I zatim ću uzeti jedan mali deo repa s vrha. Tako, prilike toliko. I podelit ću ga na 3 dela, kao da pletem pletenicu. I krenut ću da pletem pletenicu. Jedan spoljni preko srednjeg svaki put ide. I sada ću da dodajem kao za riblju kost malo kose u pramen, ali ispod repa. I to sa druge strane repa, ispod repa uzimam kosu i dodajem ovaj levi pramen. Stavljam ga opet preko srednjeg pramena i nastavljam isto sa druge strane, ispod repa, sa druge strane. Uzimam jedan pramen kose, stavljam ga u desni pramen i stavljam ponovo u sredinu. I tako nastavljam do kraja. Pošto je ova kosa jako dugačka, malo je nezgodnije izlažite pramenove, ali trudite se da dobro držite ove već upletene da vam ne bi ispale. Kao što vidite, ja prvo prebacim u sredinu pa onda dodam dodatnu kosu jer meni tako lakše, ali svako ima neki svoj stil pletenja kako je lakše da drži prste, kako im lakše da drži prste, tako da kako god je vama lakše. Znači ja prvo prebacim preko srednjeg i onda uzem jedan pramen sa suprotne strane repa i onda stavim u srednji. I ja ću ovde stati, negde na pola repa, možete ići do kraja ako želite. I malo ću da izvučem na strane, čisto da to izgleda malo lepše. Povučete ovu pletene pramenove, malo izvučete da izgledaju bujnije. I vezat ću, znači uzet ću jednu providnu plastičnu gumicu. I vezat ću tu kraj. I to je to. Riblja kost u repu. Probajte, napravite svojoj ćerki ili sestri ili drugarici. Brzo se pravi, a zanimljivo izgleda.